Pakistanska nacionalna elektroenergetska mreža zakazala je, što je gotovo čitavu zemlju ostavilo u mraku. Sličan pad frekvencije koji je ostavio Pakistan bez struje desio se u kontinentalnoj Evropi u ponedeljak. Zatamnjenje širom zemlje izazvano je iznenadnim padom frekvencije u sistemu za prenos električne energije, napisao je pakistanski ministar energije Omar Ayub Khan na Twitteru ubrzo pošto je zemlja uronula u mrak pre ponoći u subotu. Pakistanci su uskoro podelili slike svojih zatamnjenih gradova i sela sa zvezdanim noćnim nebom, jasno vidljivim bez uobičajenog zagađenja pod veštačkim osvetljenjem. Khan je dodao da su ekipe za popravku poslane u elektrane i pozvao građane da ostanu mirni. Vladin portparol Imran Gazali rekao je da će se struje vratiti u Islamabad u roku od 3 sata, a ostatak zemlje do nedelje ujutru. Abid Qayyum Suleri, ekonomski savjetnik Khana, objavio na Twitteru da je došlo do kvara prenosa mreže od 500 kW, mada nije objasnio kako. Naveo da je za to mogla biti odgovorna magla ili problem usisavanja iz hidroelektrane na brani Tarbela. U strujnoj mreži kontinentalne Evrope u petak poslepodne došlo je do pada frekvencije, što je moglo da izazove nestanak struje čitavoj Evropi. Uzrok pada frekvencije još uvijek nije utvrđen.